Ok, deco, da li neko može da mi kaže rešenje za ovaj zadatak? Mogu ja, molim vas. Reci mi, jete. Rešenje je 4. Objasni kako 4, objasni. Pa prosto 2 plus 2 je 4, uzmite na primer 2 jabuke i 2 jabuke, 1, 2, 3, 4, imate 4 jabuke, znači... Ništa ti to ne valja. A da li neko zna ovaj zadatak da reši? Ja znam. Znači niko ne zna, onda ćemo zajedno da ga rešimo. Ja se javljam, malo. Šta mislite, kako se ovaj zadatak rešava? Mijate. 3. Nije tačno. Milice, moja omiljena učenica, kako ide rešenje? Pa ja mislim da je rešenje 3. Bravo. To sam upravo ja sad rekao.